Psalam 62. Bože, Bože moj, k Tebi jutrenjujem. Ožedne Tebe, duša moja, koliko puta Tebi čezne telo moje, u zemlji pustoj i neprohodnoj i bezbodnoj. Tako se u svetom hramu javih Tebi, da vidim silu Tvoju i slavu Tvoju. Jer je bolja milost Tvoja od života mnogih. Usta moja pohvaljivat će Te. Tako ću Te blagosiljati u životu mome, u ime Tvoje podizat ću ruke svoje. Kao od sala i masti da se nasiti duša moja i usnama radosti hvalit će Te usta moja. Kada bih Te spominjao na postelji mojoj, u jutrima bih razmišljao o Tebi, jer si postao pomoćnik moj i pod krovom krila Tvojih obradovat ću se. Prilepi se duša moja uz Tebe, a mene prihvati desnica Tvoja. Oni uzalud tražiše dušu moju. Sići će u dubine zemlje, predani će biti mačevima, postaće udeo lisicama. A car će se radovati u Bogu, hvalit će se svako ko se njime zaklinje, jer se zatvoriše usta onih koji govore nepravdu. Bože, Bože moj, k Tebi jutrenjujem. Ožedne Tebe, duša moja, koliko puta Tebi čezne telo moje, u zemlji pustoj i neprohodnoj i bezvodnoj. Tako se u svetom hramu javih Tebi, da vidim silu Tvoju i slavu Tvoju. Jer je bolja milost Tvoja od života mnogih. Usta moja pohvaljivat će Te. Tako ću Te blagosiljati u životu mome, u ime Tvoje podizat ću ruke svoje. Kao od sala i masti da se nasiti duša moja i usnama radosti hvalit će Te usta moja. Kada bih Te spominjao na postelji mojoj, u jutrima bih razmišljao o Tebi, jer si postao pomoćnik moj i pod krovom krila Tvojih obradovat ću se. Prilepi se duša moja uz Tebe, a mene prihvati desnica Tvoja. Oni uzalud tražiše dušu moju. Sići će u dubine zemlje, predani će biti mačevima, postaće udeo lisicama. A car će se radovati u Bogu, hvalit će se svako ko se njime zaklinje, jer se zatvoriše usta onih koji govore nepravdu.